Sponzor kanala je Motor Revolution. I dragi ljubitelji skutera i poštovaoci kanala, dobrodošli u emisiju u kojoj ću vam reći celokupno moje iskustvo nakon 16.000 km vožnje sa Zontesom 350e. Dobrodošli u udruženje na 2 točka. Važna stvar je ta, a da je ovaj motor 2023. godište, jedan od prvih modela, odnosno prvih iz serije koje je došlo kod nas na tržište. Sa njega nikada nije padano, nikada nije bilo šta havarisano, nisam učestvovao u nikakvim nezgodama i još jedna bitna stvar, ovaj model se ne čuva u garaži, nego je na milosti, nemilosti vremenskih uslova držan, odnosno čuvan pod ciradom. Da krenemo. Prva stvar koja je jako očigledna i koja je dotrajala su upravo ručice samog upravljača. Vrlo jasno može da se vidi koliko su se one izlizale i koliko su ove šare zapravo izgubile neku svoju crtu. Kako na desnoj, tako i na levoj ručici, s tim što ova mala tačkica ovde je jedan mali trenutak nepažnje i hopa. Ali u svakom slučaju, nakon 3 godine korišćenja i nakon vožnje u hladnim uslovima, kada su grejači radili maltene najvećoj temperaturi, mislim da ne može i drugačije da se očekuje nego da se ove ručice jednostavno izližu. Kada se guma greje i plus drlja se rukavicom, naravno da će ona polako početi da se topi. Ovo nije samo slučaj sa ovim proizvođačem ili ovim brendom. Mnogi korisnici bilo kojih drugih skutera, eventualno motocikala sa grejačima ručica koje voze na visokoj temperaturi po hladnom vremenu, siguran sam da su susretnuti sa istim problemom. Bilo da je u pitanju T-Max, AK ili neki drugi skuter koji ima grejače ručica. Podelite vaše mišljenje u komentaru. Ja bih rekao da je ovo apsolutno normalno, a u svakom slučaju ručice će se uskoro promeniti, jer na kraju dana složit ćete se da su ručice potrošna roba, donekle kao i pneumatici. Ono što mi se relativno skoro desilo, a to je da sam imao tu malu nesreću da mi pukne navoj ili šraf koji drži štitnik za ruke. Dakle, apsolutno u normalnoj vožnji u jednom trenutku samo sam video da mi štitnik visi i da je izgubio tu konekciju sa nosačem, jel da? Dakle, ovaj štitnik se spaja evo ovde i ovde. Dakle, ovo je ovaj deo koji je, da li je ispao, da li je pukao, nebitno. Imao sam tu, kažem, priliku da je on bio otkačen, skroz, izglavljen i da je landarao u vožnji. Još jedna stvar koja mi se vanredno desila, a to je štender. Imao sam izazov sa štenderom da on nije mogao da se vraća u onaj položaj koji je apsolutno spreman za vožnju, nego je umjesto tog nekog horizontalnog položaja malo izgubio snagu, da li feder, da li taj mehanizam ili bilo šta, nije mogao da se vrati, da se uvuče skroz na mesto, nego je bio malo oklembešen i ja sam nekako ručno morao da ga vraćam kako ne bi krzao asfalt. Imali smo tu situaciju da smo imali i snega kada je on vožen i kada je po putu bilo jako prljavo, tako da, eto, nakon 2 godine moralo se tu raditi malo i na štenderu i jedan topao savjet svim kolegama, ne samo koji voze ovaj model, nego i bilo koje druge, obavezno oprati i štender nakon vožnje po prašini, po prljavom ili kad već vidite da je stvar postala mutna, štender i isprskati, ako može, i osušiti krpom. Eto, dakle, intervencija na štenderu. Još jedna vanredna stvar koja se desila, a to je izazov sa zadnjim senzorom za merenje temperature i pritiska u pneumatiku. Šta se u stvari desilo? U servisu su mi rekli da je došlo do blagog drmanja i blagog oštećenja tog senzora prilikom zamene pneumatika koje sam menjao pred onaj put u Makedoniju kada sam išao da testiram 368K model.
To je negde bilo, ako se ja ne varam, maj ili jun mesec, a desilo se to da je on tek krajem novembra 2025. godine počeo da daje znake da tu nešto nije kako treba. Na samom bordu taj deo gde se pokazuje temperatura i pritisak bukvalno kao da nestane i pali se jedan znak uzvika na samoj tabli. E sad, taj senzor malo radi, pa ne radi, malo radi, pa ne radi i tako da će taj senzor biti promenjen najverovatnije u istom onom trenutku kada se i ručice budu menjale. Ono što je primetno u vožnji nakon ove kilometraže, čak je počelo da mi se javlja malo ranije, dakle na nekih 13-14 hiljada kilometara, to je blago podrhtavanje. Pretpostavljam da je to iz razloga što polako i kvačilo treba da se čisti, nailazi veliki servis i da pri malim obrtajima hoće malo više da se trese nego ranije. Ta drmusanja javljaju se na nekih 3000 obrtaja, dakle kada se on pokreće i te blage vibracije mogu da osetim jednostavno na sedištu i na jednom delu vetrobrana. Te vibracije, kasnije to podrhtavanje nestaje kada se već uhvati jedna brzina i jedan zalet. Tako da, eto, radujem se i velikom servisu koji očekujem za nekih manje više 4000 km. Postoji jedna stvar koju sam spomenuo protekle godine kada sam radio onaj video na 6000 km kada sam govorio da na ručicama upravljača osjećam vibraciju i kako je jednostavno vožnja po malo većim neravninama bila neprijatna. U jednom videu sam čak i rekao da je taj problem bio rešen, međutim on se donekle i vratio. Ili ja sam mislio da je bio rešen jer mi je osjećaj bio u redu i tada sam odmah napravio onaj video, međutim on se posle javio ponovo i ponovo sam osetio to podrhtavanje prilikom prelaska malo većih neravnina na ručicama upravljača. Zbog tog podrhtavanja ja pretpostavljam, ono što nisam spomenuo da kažem, a to je da je taj levi retrovizor sa iste te leve strane gde je pukao nosač, taj retrovizor bio malo i labav. Možda ste primetili da sam u nekim svojim video snimcima malo po malo pa korigujem taj levi retrovizor. I to je rešeno. I rešeno je to drmusanje i taj neprijatan osjećaj koji sam ja dobio na ručicama upravljača. Činjenica je ta da je bilo malo vremena da se pronađe uzrok svega toga, ali ono što je najbitnije, to je da je taj uzrok pronađen i da je rešen. Ajmo da pričamo o akumulatoru, imajući u vidu to da se ovaj motor smrzava napolju pod siradom. Akumulator sam punio samo jednom i to vrlo kratko, pretpostavljam i nepravilno, kod našeg druga Nikole. Naime, punjen je sat vremena, nije bio hladan kao što treba da bude hladan i za tih sat vremena ne može tu mnogo toga da se uradi. Hajdemo da kažemo da za nepune 3 godine ovog motora bit će negde u aprilu mesecu. Punjen je to na brzaka, nepravilno. Što se tiče paljenja i startovanja, s vremena na vreme dešavalo mi se da treba malo više da se vergla, da malo više zavergla u slučajevima kada ga nisam palio, nisam vozio 5, 6, 7, pa čak i 10 dana. Ali nakon 2, 3 i 4 puta sve je bilo kako treba i nikada nisam imao tu neprijatnu situaciju da nisam mogao da ga upalim iz bilo kog razloga. Dakle, akumulator, evo skoro 3 godine, jedan palac gore što se tiče akumulatora. Produžila se ova lista, a? Ono što zanima najveći broj vas gledalaca, to je u kakvom su stanju ovi retrovizori, odnosno ovaj metalčić. Da li tu postoji korozija i tako dalje i tako bliže. Pa tu da, postoji korozija. Evo, na ovoj desnoj strani. Tu postoji prljavština, ali je jako nepraktično to čistiti, ali u suštini postoji. Sad, ajmo da budemo fair sa jednom činjenicom. Sećate se gostovanja našeg Bata Siniša. Bata Siniša koji je vozio Yamaha X-Max iz 2022. godine. Ukoliko pogledate taj video, vidjet ćete da i na njegovom modelu se jasno vide ti znaci korozije. Ajmo da kažemo da možda i savremeni skuteri, odnosno motocikli, možda se ne prave više sa takvom legurom da ona ostane netaknuta, a opet sa druge strane
tu postoji mnogo toga u vezi higijene, ruku na srce. Nisam prskao, nisam brisao, nisam ribao, nisam sklanjao i nisam se dovoljno trudio da ova legura ovog amortizera uvek bude čista i održavana. Tako je, tu prihvatam kritiku. Ovo je desni. Ajmo da vidimo što se tiče leve strane, koji izgleda u malo boljem izdanju. Evo, vidite. I on je malčice, mislim, prljav, ali tu postoji mnogo manje korozije. Dakle, ovo je levi, a ovo je desni. Pretpostavljam zbog mešanja i temperature i toplote i čega sve ne. Opa, sa te desne strane. U suštini ova leva strana ne izgleda tako loše. Kad bi se malo ispolirala, tu bi samo postojale pege korozije, dok sa ove strane to i nije baš takav slučaj. Nije kao iz salona, ali dovoljno je da se tu vidi izbliza šta, kako i gde. Evo ga, pogled iznutra. Dakle, vile imaju sjaj, njima ništa ne fali, tu nema nikakvih problema, nikakvih korozija. Plastika je korektna, nigde lupana, nigde nije grebana. Ja to čuvam, mazim i pazim, koliko god mogu. Ne silim, a što se tiče diskova, dobro, tu postoje znaci malih pegica i korozija, ali dobro, bože moj, opet, kao što sam rekao, vozi se u svim uslovima i moja higijena i održavanje same te legure nije za primer. A vama preporučujem, a i sebi preporučujem kupovinu nekih sprejeva i tako tih mackalica, mazalica i pazalica, kako bi to sve bilo kako treba. Plastika je super, ne fali tu ništa, ovde možda malo treba jače obrisati iz svakakvih razloga, oprostite, tako da sve je kako treba, bar što se tiče ovog dela. Ono što je interesantno, a to je da i nakon blizu 3 godine, što se tiče dugmića, sve kako treba, ništa se nije izlizalo. Što se tiče samog natpisa, oznaka na upravljaču i svega toga, vidimo da su oni stvarno u super i korektnom stanju. Jedino dugme koje je malo izbledalo, a to je ovo crveno zapaljenje, ono sada više možda malo liči na roze, ali dobro. Druga strana, isto, nikada nisam imao problem sa dugmićima, da su oni nešto ispadali, da sam imao neke zamerke, to je sve onako kako treba. Dakle, svako slovo, svaki simbol i dalje je na mestu. Ja bih rekao da je to za pohvalu. Ladice, ova se zaključava, ladice rade kao i prvog dana, korektno, precizno i sve to što treba da radi prosto jednostavno, lepo kao i prvog dana. Ovako izgleda ovaj zadnji deo. Dakle, tu ništa ne krcka, ne lupa, dobro, mora malo da kvrcne kada malo jače pritisnete, ajmo sad da se ne lažemo, a u suštini, evo, nakon blizu 3 godine, nemam nikakvih drmusanja, zveckanja, na primer, tablice, što se često dešava, a takođe često se i dešava da bilo koji element kod ovog vetrobrana hoće da zvrči, da drči, da bruji. Tu se ništa ne dešava i ne čuje. Što se tiče samih plastika na ovim branicima, odnosno handgardovima, tu nema apsolutno ničega. Tako da bilo kakav zvuk u toku vožnje, neprijatan koji ne dolazi od strane agregata, se ne čuje. Ono što ste vidjeli, što sam radio, a to je ova mala navigacija koja me savršeno služi za ceo videove navigacije, koja je praktično možda i najjeftinija, opet i najkvalitetnija. U ovom segmentu možete pogledati u gornjem desnom uglu gde stoji ceo opis te navigacije. Ajmo da pogledamo sa ove strane o čemu se radi. Dakle, nema tu nikakvih sad specijalnih stvari, da se tu nešto odlomilo, da visi, da drči. Ja bih rekao da ovo izgleda jako lepo.
baš što se plastike tiče i svega ostalog, za motor koji ceo svoj životni vek provodi napolju na milost i nemilost temperature, prašine i svega ostalog. Šta vi kažete? Ja bih rekao da je to u redu. Što se tiče sedišta i prostora ispod njega, ono je kako treba da bude. Dobro, bože moj, malo isprljeno posle skoro 3 godine. Ne može da bude savršeno čisto. Ovu pregradicu sam skinuo, zato što mi više odgovara da tu stavim neke predmete koji ne mogu da stanu tek tako zbog ove ovde pregrade. U suštini, to je to. Ono što bih mogao raditi u narednom periodu, a to je da malo podmažem ovaj mehanizam, jer on pravi ovaj zvuk. Mislim što je okej, meni ne smeta, oprema za snimanje. U svakom slučaju, ono što je bitno i što je važno, a to je da ova guma nigde nije satrulela, nigde nije pukla i da svi ovi delovi ovih plastika nisu ni na koji način niti satruleli, niti pukli, niti nešto slično tome. Tako da, ipak nije loše. Evo, da ne bude da ja pričam koješta, uvek to može i da se snimi i da se pokaže. Dakle, nema tu nigde nikakvih znakova pucanja ili truljenja. Meni je padalo na pamet da ova ovakva guma koja se ismrzava i s vremena na vreme pokisne i koja je izložena vlažnom vremenu i vlažnim uslovima, da bože moj, pukne, pocepa se. Ali to nije bio slučaj, tako da što se tiče toga, sve je tu kako treba. Ova serija 350 uvek je imala malo, tako, da mu se nađe klik. To je sad sa ovom serijom 368 popravljeno. Baterija na ovom modelu svakodnevne upotrebe, da kažem svakodnevne, najčešće upotrebe, može da izdrži oko 6 meseci kada baterija na ključu treba da se zameni. Nabrojali smo neke stvari koje su se meni izdešavale u ovom periodu. Hajdemo da spomenimo još neke stvari u vožnji koje ja želim da vi znate i da vam kažem tu informaciju koja se tiče prodaje ovog modela nakon ove kilometraže. Jedna od najboljih stvari na ovom skuteru je agregat, bar meni. Rekao bih da tu postoji samo nekoliko skutera koje mogu navesti koji se meni dopadaju na način na koji rade, isporučuju snagu, na način na koji jednostavno oni ne vibriraju i nisu bučni. A to je Yamaha X-Max 300, Kymco Exciting 400 i Beverly 400. Smatram da se u ovim navedenim skuterima nalaze agregati koji su meni, neću da kažem savršeni, ali koji mojim kriterijumima odgovaraju, a to je tihi su, elastični su, fleksibilni, ne drmusaju i jednostavno dopadaju mi se na način na koji isporučuju snagu i kako cela ta mašina funkcioniše. A kada se ovaj agregat vrti na 6000 obrtaja, skuter ide između 115 i 120 km na čas. To je jako rasterećeno. Na 7000 obrtaja dostiže brzinu od oko 135-140, dok je njegova neka maksimalna brzina 160 po bordu i on tada zakucava obrtomer i neće da ide dalje. Dakle, ušao je u crveno i to je to. Sigurno ste do sada već i navikli u mojim proteklim recenzijama da dosta skrećem pažnju na komociju i na udobnost. To je nešto što se meni dopalo kod ovog modela.
i nakon Zontesa M310 kupio sam ovaj model isključivo zato što je veći, komotniji, udobniji i pruža mi sve ono što jedan recimo M310 ne pruža ili cela ta serija M. Takođe, ono što moram da kažem, a to je da se moj bivši taj Teget plavi M310 i dan danas vozi se u dostavi. Video sam vlasnika na Dorćolu, pa ga pozivam ovom prilikom da mi se javi, da pusti poruku. Volio bih da uradim recenziju tog skutera, jer ako se ne varam, on je prešao između 30 i 40 hiljada kilometara bar u to vreme, možda sad ima i više, pa bih volao da vidim u kakvom je stanju, jer znam u kakvom sam ga stanju ostavio pređašnjem vlasniku i volao bih da vidimo u kakvom je stanju sada. Mislim da bi to bilo zanimljivo. Što se tiče neke njegove nosivosti i opterećenja, nisam se natrpavao sa stvarima na dužim putevima, ali ono što sigurno smem da kažem i stojim iza toga, to je da ovaj skuter niko da mahne. Niko može da ponese 200 kg. Dakle, razgovaramo o vozačima, o prtljagu i tome slično. A opet, naš kolega Željko, čiji je model inače na prodaji, on redovno putuje sa suvozačem, redovno je pun stvari i redovno ga ne spušta ispod 130 km na čas kad god se nađe na autoputu. Tako da mislim da je ovo jedna dobra mrcina, putna mašina koja može da vas vozi gde god hoćete, a da vam ne manjka snage. Opet neko će reći za grad je prevelik, preglomazan, pretežak. Nije tačno. Jeste on onako malo bucmast i ima gabarite, ali uopšte nije težak i ne vozi se teško. S druge strane, ova 368 serija je lakša, upravljivija i bolje izbalansirana, pa kada sam vozio onom prilikom, recimo, eto, taj 368K, meni je delovalo kao da je to apsolutno neka druga stvar. Tako da je apsolutno zabluda ta da ovaj skuter nije za grad. Mislim da jeste, ne fali mu ništa. Može za grad, može za daleke puteve. Ono što bih sada ovako kao laik pričao, a to je njegova suspenzija i način na koji se on ponaša preko neravnina. Slažem se sa time da ovaj model ne upija neravnine kao jedna Yamaha, kao jedan Kymco, kao jedan Beverly 400, ali daleko od toga da to nije dobro. Svakako kada se pređe preko malo veće neravnine, zadrmusa se, lupne tu šta lupne i to je to. Mislim da nema skutera koji ne lupne u nekom trenutku kada pređe preko neke veće neravnine. Ajmo da se složimo sa time i da budemo apsolutno realni. Svakako postoje oni modeli koji to malo bolje podnose i postoje modeli koji to ne podnose. Ovo je tu negde između na sredini i nemam ja tu njemu šta mnogo da zameram. Što se tiče njegove potrošnje u gradu, ona je tu negde, ako ga nežno vozite, 3.6, 3.7, 3.8, na otvorenom putu, kada ovaj skuter ide 100 na sat, troši između 3.0, 3.2, u zavisnosti od vremena, vetra. Kada ide 120, 130, troši 4. I kada se ide preko 130, 140, onda povuče i 5. Ako voli, nek izvoli. Fair. Inače, jedna stvar koju do sada nisam imao u recenzijama, a to je balans ovog modela 350e, i to važi samo za njega, jer hoće malo da vuče u levo. To nije nikakva greška, to nije nešto vanserijski, mislim da je to tako fabrički da ovaj skuter jednostavno naginje malo na levu stranu. Da li zbog nekih njegovih komponenata koje se nalaze tu, ovde ili pozadi, ajmo da to uzmemo kao nešto što trenutno nije važno, suština je tada naginje malo u levu. Doduše to se ne osjeća kada se vozi, dakle to je apsolutno
niko to ne bi ni primetio ni u skretanju u krivinama, ni u bilo čemu. Jednostavno, kada se puste ručice, što inače ne bi trebalo da se radi u vožnji, jasno može da se vidi da on ide malo na levo. Došlo je vreme da pričamo o prodaji ovog motora, od ovog modela i o prelasku na nešto sledeće. Bolna tema za neki od vas i neki od nas. Šalim se, ovaj motor neću da prodajem, niti će se naći u oglasima, niti je bio u oglasima, niti sam ozbiljnije razmišljao o tome da ga prodam. Zašto? Ovo je motor koji radi sve moje potrebe, koji ispunjava sve moje želje, zahteve, prohteve. To smo do sada rekli i utvrdili. Ovde je zeleno, ali opraštam ti. Dakle, ima i radi sve što ja hoću. Mislim da ovaj agregat 350-ice je neponovljiv i mislim da ako mene neko lično pita, ja da sam se nešto pitao u fabrici, ja bih ostavio ovaj agregat u ovoj seriji koja je sada sa oznakom 368 zbog njegovog načina rada, tišnoće, odnosno tišine, nekako žilavosti i tako tome slično. Ovaj agregat je za mene savršeno ovakav kakav jeste. Dakle, nema prodaje 350 i ukoliko mi neka moto kuća bude ustupila motor, odnosno skuter na dugoročni test, ovaj skuter se neće prodavati. On je moj. Platio sam ga svojim parama, svojim džepom i neću da ga prodajem jer i posle svega što mi se desilo sa njim, to je motor koji sam ja želeo da vozim i koji meni i dan danas prija. Šta vi mislite? Generalno, eto sad o Zontesu, on je na našem tržištu od 2022. godine, još tada Jovan kada je otvorio, odnosno kada je počeo sa radom i sa njegovim salonom tada u Borči, Otomoto, dok ga nije preuzeo Autopromet. Šta vi mislite o Zontesu? Hajmo realno pričamo. Da li tu postoji nešto što vam se dopada? Nešto što vam se manje dopada? Da li biste bili vlasnik jednog ovakvog skutera? Ako jeste, kažite vaša iskustva, jer opet reći ću, ovo su moja iskustva. Sve to što se meni dešavalo ne znači da se dešavalo nekom drugom i ne znači da je to jednostavno tako. Pa hajdemo da vidimo vlasnici Zontesa, recite neko svoje iskustvo, vaše mišljenje i svi vi koji niste vlasnici Zontesa, recite šta ovako mislite na osnovu svega što ste vidjeli ne samo na mom kanalu, nego i na kanalu drugih ljudi. A do nekog našeg narednog viđenja i susreta, i ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Uć.